question every single thing you say. And when you die, they'll sit you down and take you through. You'll realize one day. Jo, Jelena, kako me nervira ova ruža. Samo priča gde izlazi, koga pozna i kojim kolima se vozi. Bravo je ona pevaljka u usponu. Deset, devetki, šta ima, e? Hoćete večera sa mnom u provod? Znači, bit će ludnica. Pazi ovo, ja pevam, vi džuskate, a? Pazi, pa, frajerčići, keš, poklončići, ja koktelčići. Ja ne mogu ruža, hvala ti, ja idem. A ti? Ne, ni na mene ne računaj. Bolje nađi druge devojke. Ništa, Markiti, šta da vam radim? Aj, čao. Ćao. Glupača. Što glupača? Pusti, to je njen izbor. Ma daj bre, šta pričaš ti? Šta radiš? Ništa, pa završila si škola. E, sašta se. Halo? Da? Ali bismo mogli malo ranije. Okej, ništa, važi, vidimo se u 4, ćao. Šta je bilo? Evo, zvao me mali klinac što ga treniramo. Rekao je da pomeramo trening za 4. Dobro. Morat ćemo večeras da idemo kasnije u bioskop. Ne veze, nego Nikola, nisi se pohvalio novi telefon. Ha, Ćali, Keva se otvorili. Super je. Strava. Je li se ovde slika? Da. Ajde, idemo, mora na posao. Ajde. Čekaj, ajde. Halo, Cico. Je se vidimo u 14h? Važi, ljubim te. Ćao! Ćao, Ćao ljubavniću! E, izvini, molim te što kasnijem, bila sam kod frizera. Vidi, uradio mi umetnik. A? Šta kažeš? Jo, Ružo, kakvo ćemo ludilo večeras da napravim? Marinice, znaš, imam nešto ti kažem u vezi toga. Pa ti nisi ni zašto bolje nego da pevaš po splavu. Strašno. Gotova si. Hvala ti puno. Okej je. Pa, vidimo se. Ćao, ćao. E, muka mi je više od svega. Svako jutro idem u školu, dolazim ovde. Nekim nafuranim cicama sređujem nokte. Zašto su one bolje od mene? Ma, razumem te skroz. Zašto bi se patila ovde kad možda živiš 100 puta bolje? Ćao, devojke. Ćao. Ajde, molim ti, sredi mi, ja moram brzo da palim. Važi, sad ću. Samo ovi. A šta ti radiš večeras? Pa idem s dečkom u bioskop, što pitaš? Mislila sam da te vodim na jedno full mesto. Znaš, tamo ne može svako doći. Ali mislim da bi se ti ekstra uklopila. Pa ne znam, 100 godina nigde nisam bila. Mada dogovorila sam se već, nema šanse. Ok, srce. Evo ti moj broj telefona, pa mi ti javi šta si odlučila. Okej. Okay. E, ali molim te samo posle 18 časova, pošto sam o 14 u teretani sa svojim privatnim trenerom. By the way, juče sam kupila isti ovakav telefon da mu se odužim za iscrpljujuće treningi. Trener? Da. Ništa. Vidimo se. E, Marina, a kako ti se zove taj trener? Nikola. Zoveš? Zoveš. Nedostupni. O tome ti pričam. Zvaću nju, zvaću nju, moram. Da, pozove nju. Moram ti nešto danas da kupim, večeras izlazim. Tako. Ne mogu da veram, ne mogu da veram.
Halo. Ćao Marina, Jelena ovde iz salona. E, ćao, ćao. E, htjela sam da ti javim da ipak idem s tobom večera. Jo, ljubim te, jo, ekstra. Vidimo se, važi, važi. Ćao. E, čao. E, čao. Šta radiš? Pa ništa, tražim nešto za večer. Sam ti baš nešto opasno spremaš. Ma ne, samo neku majicu hoću da kupim. Ajde, pokažem ovdje jedan butik, hoćeš? Hajde. Izvini, a gde je Jelena? Jelena te zvala celo popodne, ali se nisi javljao. A mene je crkla baterija na telefonu, nisam mogao nikako da je dobijem. E pa Jelena je otišla ranije, zato što izlazi večeras. Izvini, gde ti planiraš da ideš u toj krpici? A tek u ovoj krpici? Mišo, u kakav si me lokal doveo? E, znaš kako sam malo našla da ide s nama večeras? Oduševno. Ali šta ćeš ti tamo? Marija, za promenu hoću malo da uživam u životu. To što si sad na mene ljubomorna, ne zanima me uopšte. I nemoj slučajno da si nešto rekla mama i tati. E, radi šta hoćeš. Tvoj Ivan će se oduševiti. Mala ima šta da pokaže. E, lepo se provedi. E, hvala ti. Ćao je. I ćao. Izvini što dolazim ovako kasno. Jelena je nedostupna cijelo večer. Pa sam se zabrinuo. Je li kod kuće? Nije otišla na neki splav. Ovo je Miša. A ovo je Ivan. Dobro večer, poštovanje. Sviđa mi se, sviđa mi se. Pa da. Ona zna isto što i ti, a? Fenomenalno, sviđa mi se. Naravno i... Ivana, što ti radiš sa ovo? Luče, opusti se. Juče je juče, a danas je novi dan. Dobro večer. Čemu je problem? Ti si mogla malo da se raskomotiš. Moj lični trener, Nikola. Ćao, ćao. Ćao, Nikola. Ivan, Nikola. Ćao, Nikola. Šta ti je? Ulaziš? Hajde!